Jel to se dosta boduje? Jel ima tu cenovnik? Aha. Ne, nema cenovnik, ali opet da gledanosti naše emisije mi dajemo određenu cenu, određenu sumu. Aha. A sad, kad ja treba tu u stvari da dođem? Jel ima to određen dan ili... Možemo u ponedjeljak, nikakav problem. Aha, dobro. Ponedeljak je... Koji je to datum? Ja ne znam tačno. 5 i 6. Pa, slušajte, znate šta, ja ponedeljkom obično radim grudi. Da radim ramena, ja bi došao. Ramena nisu tu, ali grudi radim tako da ja se izvinjam, ali ne bih. Ja se izvinjam, možete da poručite Mariću da ja ne bih ipak. Jer ti ljudi su tamo suviše, ne znam da li bi svojom inteligencijom mogao da im pariram. Ti ljudi su toliko tamo nadjačali bi me, ja. Ajde bre beži. To se kaže samo vej baja moj.